ja mogu da kažem da sam lično jako zadovoljan, s obzirom da ovaj sajam mogu da kažem da je na neki način posebno. Po broju poslodavaca imamo ih oko 30, a i po slobodnim radnim mestima oko 350 pa i više. Tako da je to zaista jedan sjajan rezultat rada svih poslodavaca za zapošljavanje u Pirotu, ali i promene svesti i kod poslodavaca i kod nezaposlenih lica da institut sajma prihvate onako kako je kako i treba da se prihvate. Da na jednom mestu se sklapaju dogovori, da se predstavljaju i zaposleni, da se predstavljaju i nezaposlena lica i poslodavci, da se sklapaju dogovori i da se štedi vreme da se u jednom danu završi veliki posao i za poslodavce i za nezaposlene lica. Sve više interesovanja stranih investitora za dolazak u Pirot. Ovo se posebno odnosi na tekstilnu industriju. Imamo sada italijansku firmu Mirolio, koja u ovom trenutku traži 50 novih lica za područje Dimitrovgrada. Znate da su kupili 1. maj Pirot, da će već od januara da se pune hale u Pirotu, da ćemo imati deficitarna zanimanja u delu tekstilstva i da je ovo prilika da sa neformalnog obrazovanja pređemo u formalno obrazovanje. U prilog tome je juče na sednici Skupštine usvojen zakon o dualnom obrazovanju. Ovo je prilika da se svi uključimo, i lokalna samouprava, i novi poslodavci koji će biti na području Pirota, i školstvo, i nacionalna služba za zapošljavanje, da otvaramo nova odelenja shodno potrebama tržišta rada. Koje su struke najtraženije? Rekao ste preko 300 radnika, potreba za preko 300 radnika. Koje su zanimanja najzanimljivije i najtraženije? Interesantno je da su sve struke sada u igri. Znači, počnemo od čistača, higijeničara, pa do visoko obrazovanih ljudi, mašinskih inženjera, farmaceuta, diplomiranih ekonomista, kuvara, tesara. Istakao bih ovdje da je prvi put prisutna na sajmu i vojska, da smo mi bili skromni, da smo stavili 20 različitih zanimanja. U stvari, oni traže mnogo više, što je jako dobro. Takođe, građevinski sektor je vrlo aktivan. Imamo nekoliko građevinskih firmi koje traže neko oko 80 različitih profila zanimanja. Počem od nekvalifikovanih radnika pa do zidara, tesara, građevinskih